Zdravo ljudi i dobrodošli u novi video. Danas ću vam pokazati kako da se napravi ovaj efekat sa tekstom u Canvi za manje od minut. Pre nego što krenemo, ne zaboravite da se subscribe-ujete na ovaj YouTube kanal i da kliknete zvonce za notifikacije da vam svaki put stigne obaveštenje kada objavim neki novi video. Kako funkcioniše ovaj proces? Dakle, imamo tekst, imamo neku fotografiju. Ovaj primarni tekst moramo da kopiramo, znači ctrl-c, ctrl-v ili ako ste na Macu Command-C i Command-V. I na ovom kopiranom tekstu dodajemo efekat hollow, dakle to je ovaj šuplji efekat, i spajamo ih. Međutim, pre nego što ih spojimo, obratite pažnju da ovaj primarni tekst je na poziciji iza slike, dakle da on ide iza slike, a da ovaj kopirani tekst bude ispred slike, da bismo uopšte mogli da postignemo efekat. Spajamo ih i prebacujemo ih kod same fotografije i zapravo, vidite i sami, dobijamo taj efekat gde se slika podlači pod sam tekst. Evo, postavit ćemo ga ovde i to je to. Dobili smo ono što smo tražili. Ako vas više zanimaju trikovi vezani za Canva, ako želite više da naučite, zapratite me na društvenim mrežama ili posetite sajt canvamasterclass.rs gde možete više da naučite o Canvi. Vidimo se u narednom klipu.